Dobar dan gurmani i dobrodošli u novi video. Kao što vidite, iza nas se nalazi Dubaj. Danas smo došli u Dubaj da vidimo šta ima od balkanske kuhinje da se proba, ali to ne bi bilo uspješno bez mog drugara Duleta. Dule, dobrodošao. Rekam, dobro ti, meni došlo oko moj. Hvala ti što si izdvojio vrijeme da snimaš dobro malo sa nama. Kako ti se sviđa, brate, Dubaj? Pa za sad iskreno, ono, ne znam šta da kažem, veliko, betonska prostrano. Betonska džungla, brate, pogledao, sa betonska džungla. Reci mi, jel si upućen u ove naše restorane, šta ima? Pa ima par komada, danas ćemo posjetiti, mislim da je ovo, ne mogu da kažem najautentičniji, ali je najstariji restoran ovdje u Dubaju, zove se Somun. Aha. I drži ga Srbin. Razlika između ovog restorana i ostalih je to što ovaj ima najviše srpske hrane. Ostali zove se više kao Bosnian House i ono, generalno neka balkanska hrana. Okay. Ali ovaj konkretno najviše ima srpske hrane, zato što ga drži Srbin. Pa ali, dobro. Opet, ali ovi bosanske drže ljudi iz Bosne, znaš, možda ili? Nisam siguran, za ovaj, znam sigurno, nisam siguran, ali mislim da, da, mislim da su potom autentični, imaju baš ono autentični taj izgled bosanskih, ono, ćevapđinica, imaju bukvalno samo ćevap. Ništa. Vidjet ćemo. Znači, pokušat ćemo što više da ih obiđemo, ja i moj drugar Dušan, a vi ostanite, danas ćemo pričati o našoj domaćoj hrani sa Balkana i pričat ćemo o nekom životu u Dubaju, kako to funkcioniše, pošto smo svi neki gastarbajteri, a? Budite do kraja uz video. Gurmani, zaseli smo da jedemo domaću čorbu i što je predjelo, brate, danas? Burek sa mesom. Rekli su mi tamo da nisu imali priliku da pričamo sa gazdom, koji je inače Srbin, ali su mi rekli da je burek domaći i da svaki drugi dan dolazi čovjek Srbin koji ono se bavi tim profesionalno i mesi. Evo kako izgleda. Burek, oni bukvalno samo serviraju, ono, same ga u rernu i serviraju, tako da je. Kako izgleda ovo teleća čorba, ne? Teleća. Pošto je ovo država, kao što svi znate, gde nema puno svinjskog mesa, znači, uglavnom je to teletina, piletina, govedina, ali dobro, šta, ne mora da bude uvek svinjsko meso, malo i nezdravo, a? Pa, brat, ne znam. Bitno je da se nađe domaća hrana. Ima tu neku sočnost koja, da, vidjet ćeš sam kada dođe toga, ali svako dobro hrana. Mene interesuje da li može u na bukvalno drugom kraju svijeta da se iskopira naša kuhinja. E, to me interesuje, zato radim ovaj serijal, zato snimam ove video snimke, tražim ovako nešto naše. Mislim da je kratko odgovor ne, ali dobro. Što se tiče autentičnosti restorana i tih stvari, uglavnom je kod nas na Balkanu to. E sad. Što se tiče čorbe vruća, brate. Malo više kiselije, inače sedi smo napolje zbog ovog svetla, da bi bilo malo lepše, ovdje piče klima bukvalno svuda, nama je napolje vrućina i pogledajte kako izgleda okolina. Mnogo ima ovdje. Koji komentar imaš da daš za čorbicu? Pa vrate, generalno nisam neki ljubitelj, ono, ali
dobro, iskreno. Dobro je, pre... nije loša. Iskreno nije loša. Malo je kiselija za moj ukus i fali mi malo više mesa da ima ono to da, da bude puno mesa, ali generalno je jako lepa čorba. Da, baš si siromašni sa mesom, ali dobro je čorbica. Hoću da probam burek. Iskreno deluje pun mesa i deluje domać onako. E sad, vidjet ćemo šta me očekuje. Ne valja? Ne ide čorba na ovu rutinu, to je problem. Bate. Dobar je. A? Jel ti fali nešto? Sad bi mu zamerio. Vruć. Nemoj stvarno. Vreo. A ja generalno ne volim burek sa mesom, iskreno. Ove, mislim, malo ne volim. Ali mi je loš. Opa. Samo da ti ispravim. Zbog mojih pratioca. Burek je samo sa mesom. Samo sa mesom, da. Pita sa sirom. Svijenica, krompiruša. Evo ga. Ovo je bio mali uvod. Poručili smo sarmu. Vrući napoje, sve se generalno teško hladi. Poručili smo sarmu, poručili smo karađorđevu šnicu i šopske salate. Ćevape. I ćevape, obavezno da probamo. Pa to bi bilo to, pravimo kratku pauzu i javljamo se uskoro. Ja sam mislio da ovde nema muva u Dubaju, a Dubaji ko Srbi pun muva, a? Sad je malo, vrati, da hladimo pa se vratile. Au, ja sam se, ljudi moji, preznojio, snimamo napolju samo zbog svetla, inače, na bolje unutra klima. Što se tiče današnje klope, šta je kod tebe, vrati, na meniju? Ovdje imamo Karađorđevu šnicu. E sad, poenta je što Karađorđeva nije sa prasetinom, već sa piletinom. Ali je isti ovaj koncept, bukvalno je no, dobro, rolovana piletina ono, sa sirom. Kako izgledaju ćevapi u Dubaju, ljudi moji, i domaći kajmak, zna se da ja uvek testiram kajmak, to ću da probam da vidim jel domaći. Ono što me iskreno oduševilo šta je danas još tu, to je sarma sa pire krompirom. Znači, iskreno sam oduševljen da smo to pronašli i dobili smo od kuće jedan, šta je to ono... To je, brate, karabatak, mislim. Karabatak, meso, lapinja, salate. Tako da, Dule, moj prijatno, danas nije Miloš sa nama, ali ja i dalje imam jednog lika koji je ono jak, koji je u treningu, če je konstitucija malo jača. I to je to, znaš, uvek moram da snimam sa sportskim tipom, brate, znaš. Ti mi danas menjaš kolegu Miloša, veliki pozdrav za njega. On je u Nemačku i traži restorane koje dalje obilazimo. Da probam ćevape, brate. Da udonimo. Inače, ne osjeća se ono da je na čumuru, jer ovde je zabranjeno, pretpostavljam da se peče na čumuru, ono zbog dima i to. Pa mislim da ovde generalno ne pravi na čumuru, ali ono prave roštilje, ima neke svoje roštilje. Da, ono, elektro, tako reći to. Pa da, ali da. Ne znam, ne osjeća se kao da su sada štiri. Može probati što će, ja. Nisam volio probat će, ja. Gledajte, ne znam je li se kajmak uvozi ili šta je, ali je domaći malo slaniji do duše, ali je kajmak domaći. Dobro, nisu loši ćevapi, brete. Ne. Baš su dobri. Uopšte nisu loši. Samo što kažem, ne osjeća se. To je problem. To je problem u inostranstvu, generalno što redko gdje je dozvoljeno na roštilj da se peče. A su veoma sočni i ukusni. Znači, bukvalno je ono ćevap debeo, sočan, ukusan. Nisam očekivao. Čekaj, malo šopka. Što se tiče evara, isto ima neku boju onako domaću. Mislim da ga... I on je domać. I ljud. Mislim da čak i prodaje imaš tamo u vitrini ovaj. E, vidiš, snimio sam to. Ovo, kako izgleda šopska salatica. Brate, dobra, iskreno. Vidi, znaš šta sam teo da te pitam?
kaži bar. Ovaj, pošto ja verujem da, mislim iskreno mene zanima, verujem i sve ljude koji me gledaju i prate. Svi koji smo ono negde po svijetu, volimo znati kako je ko došao negde, brate. Dakle, tebi ideja za Dubai, kako je to funkcionisalo, je li teško zbog papira, vize? Pa mislim da je, mislim, Emirati su jedina možda čak i država koja će nas prihvatiti najlakše na svetu. Čak i ako dođeš kao turista, ono, bukvalno ti je viza, dobro došao si. A sad, volio bi da pričamo ono tipa, za ceo Balkan, da kažemo, Hrvatska, Bosna, Srbija, Makedonija, Crna Gora, ono, i bez obzira da su u EU ili nisi, to nema veze ovdje, ili tako? Ja mislim da ima neka fora sa EU. Nisam siguran i nemoj držati za reč, ali ima neka fora sa EU. Mislim da nije ništa kao teže, okay. Ali mi konkretno u odnosu na Bosance i na Hrvate i Makedonce imamo prednost da je, recimo, kod vozački. Mi samo treba zamenimo vozačku, ne trebamo da polažemo ništa dok oni treba da ponesu neke druge papire, da možda čak idu... Znači, ljudi iz Srbije generalno lakše prolaze ovde. Tačno. Opet, možda se to promenilo, ja kad sam uzao vozačku pre 2 godine, bilo je tako. Da. Imao sam neke drugare koji su imali taj problem. A što se tiče vize, brate, to komplikovano? Pa opet, to sve zavisi da li, onako, dođeš... Ja sam došao da radim za kompaniju, tako da je meni to kompanija rešila mi i kartu i vizu i sve. I koliko si dugo je čekao, ako se sjećaš? Možda mesec dana. Pa to je ništa, da. Ja sam čekao skoro 2 godine za Nemačku. Ne, da. Baš je ono, čitav proces, jer oni imaju čak i priču, čim oni apliciraju za vizu, čim ti dobiješ odobrenje za vizu, počinješ da radiš odmah i bukvalno dok ti radiš taj period viza ti stigne, tako da je relativno lako. Ovaj, sad sam u situaciji gdje ću sam da nabavim vizu, ali opet ništa nije teško, imaju baš dobre beneficije za to, bukvalno možda apliciraš kao freelance viza i imaš sve beneficije kao da si radi u kodračku. Što se tiče jezika, engleski najrasprostranjeniji. Samo engleski. Naravno, arapski je nacionalni jezik, ali apsolutno svi pričaju engleski. Apsolutno svi. Vidio sam da je sve dvojezično, bukvalno sve. Da, mislim da ima preko 180 nacija po posljednjem istraživanju. Sa, naravno, to je mnogo jezika, mnogo i različitih akcenata, kulture engleskog. Tako da, mislim, taj engleski onako, svako ima neku svoju verziju engleskog. Dobro, da, ali engleski, svi pričaju engleski i gdje god odeš, da ćeš odeš u neku najmanju radnju, da ćeš odeš u bilo koji nezabačajni deo, svi će znati. A kako si se snašao među ovim neboderima, ono, voziš, hodaš, šta? Pa mogu ti kažem da je auto neophodno da ti. Zato što Dubai je ogroman. Ogroman. Samo nemačka kola. Ne, ogroman je i gdje god treba, mislim imaš ti metro liniju, možeš to, ali najkomfortabilnije da uzmeš, da, kola. Pogotovo ako imaš tako neki posao gdje bukvalno zavisi od toga, kola su neophodne. I opet, samo 3 mjeseca godišnje ovdje je onako prijatno da zapravo možeš da izađeš i da šetaš, sve ostalo je baš vruće kao i danas. Pa kako se te vrućine ono, brate, ono bude baš pakao, ne znam, jul i to, a? Gori zemlje. Koliko to bude stepeni? Mnogo. 50, 60? Lagano bude 50. Mislim da su imali, ove godine su izmjerili kao najtopliji dan ikad, ono, bilo je 57 stepeni. 57. Tako da, baš je... Ja sam danas malo kupo, znači, ono je kao grejana voda, ono, vremo. Malo voda je, bara. Bara, mislim, pesak, to je to. Generalno bude bolje, ovaj, preko zime, mislim zime. To na januar bude oko 20. Znači, 10, za 20, zimi, bro. Pa da. E, hvala ti puno. Ovaj, rekao da te pitam čisto to, verujem da sve interesuje. Ajde da imamo šta kaže Sarma, brate. Kako to izgleda u Dubaju? Da, domaća da. Sarmica, a? Meni iskreno na oko deluje baš cool. Da li oni kisele kupu sami ovdje? Nisam pitao, ja sam pitao čovjeka. Jako lepo servirano, ali jako nezgodno za jesti, iskreno. I pire krompire. Ovo. Što se tiče sarme, pa brate, ne znam šta bih ti rekao. Jeste dobra. Ali u samom mesu, čini mi se, ima dao više pirinča ili nečega što malo zgušnjava tu masu.
kupo se kiseo. Ono, ako hoćeš da probaš, polovina je tu, brate. Možda. E, ću da probaš, brate, Karadžorđevo, nisam. Hoćeš Čarmat, izvadim, brate. Daj, da probam. Ajde. Nemam, brate, pola, daj mi se zalove. Aj, aj. Ne, brate. E, šta mi radiš, brate? Ali generalno, brate, ja nisam verovao da će da bude ono sarme u Dubaju, iskreno. Da će govoriti. Izvini sad što ovako, ali ovo je... Evo još jedno parče sarmice da uzmem. Brate, kupus im je dobar, iskreno. Dobar je? Baš dobar. Tako da je vratno da goniš sami kisele. Kupus je dobar. Jedno što je masa nekako gusta, brate. Ali meso, čisto meso, fino je. Ima šmek, znači kuvaju je, brate, sa revarcima i šta god. Sigurno. Ima šmek. Eto ga, gurmani, probali smo većinu stvari. Ostalo nam je da probamo piletinu. Znači, zadovoljan si Karađorđevom. Brate, dobro, iskreno. Ja sam iskreno prezadovoljan ćevapima i kajmakom i ajvarom. Ajvar jeste ljut, ali je jako ukusan. Ja da probam moj batak, brate, a? Sočar. Šta ti se najviše svidjelo? Pa, da budem iskren... Karađorđeva, da. Ja sam probao malo o tebe Karađorđevu, iskreno jako dobra, i ovaj sos ne vuče na tartar, više vuče na caciki. Oduševljen sam ćevapom. Vidjeli ste, sarma isto skroz korektna, brate, salata korektna, burek, nemam zamerki. Generalno, kad se jede naša hrana u inostranstvu, kao da u svakoj državi ima drugi šmek. Da li je to zbog namirnica, mesa, svega, drugi šmek, ali princip isti. Eto, eto. Ostanite do kraja da vidite šta ćemo za dezert i pratite balkanske gurmane. Uzeli smo vanilice za poneti. Evo kako izgledaju domaće vanilice u Dubaju. I što se tiče cena, molim te, reci nam koliko bi izašlo pošteno od čovjeka kao što su mi da jede ovdje. Pa, suštini, kad se ovo sve prevede u eure, ajde, ove dve čorbe su bile oko 10 euro, znači bukvalno bilo je 5 euro po čorbi. Ćevapi su oko 13 eura, odnosno 60 dirhama. Karađorđeva je bila oko 70 dirhama, što je možda oko 15 eura. Znači najskuplje. Pa da, u suštini. I burek je bio tačno 10 eura. I ovaj chicken burger koji smo uzeli, to je ova piletina je bila isto oko 11 eura. Salate su manje više veoma jeftine, to je oko 10-15 dirhama, to je možda... Generalno okej cena, brate. Da, to je možda oko 3-4 eura. Mogu ti reći da su oni lice skroz korektne, brate. Znači... I, reći ti meni za kraj ovako, jesi ti zadovoljan životom u Dubaju? Trebalo je malo vremena, brate, se navikneš kao i svuda, kad odeš, ali... Posle neko vremena, naravno, vidiš da je dobro. Tako da, nažalim se. Hvala puno što nas gledate, hvala puno što nas pratite. Obavezno zapratite i naš kanal, to nam znači. Duša, nekako stignemo, bit ćemo još neki naš restoran u Dubaju. Ako ne, vraćamo se u Europu, Miloš čeka, spreman i jako idemo dalje. Hvala vam na svemu, pozdrav!